Nije mi jasno da imate 20, 30, 40 godina i da vas apsolutno ništa ne zanima. Dobar dan, moje ime je Danijela i dobrodošli u novi video. Danas hoću da pričam o lažnim prijateljicama, tačnije o tipovima žena koje smatram da bismo trebali da izbjegavamo da imamo u svom životu. Prvi tip prijateljica koji bih htjela da spomenem, to su jako, jako negativne žene. Znači, u suštini, naravno, svi mi imamo svoje probleme i svi sa nečim izlazimo na kraj. Međutim, ukoliko imate prijateljicu koja vam toliko crpi energiju i bukvalno svaki razgovor sa njom je negativan, stalno je neka priča o politici, o parama, problemima sa mužem, kako ne valja ovo, kako ne valja ono. Znači, ako je stalno, stalno neka negativnost i stalno vam crpi energiju, naravno, ukoliko neka prijateljica ima problem, treba da ste uz nju da je pomognete, ali znate i sami gomilu osoba koji su toliko negativne da jednostavno svaki put kada se vidite sa njom, vama treba ceo dan posle toga da se oporavite. Takve osobe biste možda malo trebali, ali da kažemo, da proredite viđenje sa njima. Jako nadobudne žene koje za sebe smatraju sve najbolje, za sve druge sve najgore, stalno pričaju o greškama drugih žena, o tome kako ona bi to bolje, o tome kako je neka ružna, neka je debela, znači stalno traže mane kod drugih žena, a ona je naravno savršena. Ukoliko se družite sa takvom osobom, nažalost, verovatno ćete malo postati kao ona i početi samo da gledate negativne stvari kod ljudi. A cilj nam je naravno da bismo bile bolje osobe, da uvek tražimo nešto dobro u ljudima. Takve žene isto teško podnose da je neko drugi bitniji od njih, što znači da može da vam se desi da sedite u društvu i da je možda neko vama više posvetio pažnju nego njoj, da ona krene vas da spušta i vas da ponižava da bi ona bila bitnija. Tako da gledajte da zaštitite sebe i nemojte da provodite puno vremena sa ljudima koji su, tako da kažemo, narcisoidni, koji samo gledaju sebe, kojima niko drugi ne valja, jer to zaista dosta govori o njima kakve su osobe. Osobe koje apsolutno ništa ne zanima u životu. Muž, deca, posao, dođu u kući, možda pogledaju zadrugu ili pročitaju neke tračeve u novinama i to je maksimum njihovog interesovanja. Ja takve žene ne mogu da shvatim i mislim da je to zašto sa takvim ženama ne funkcionišem baš najbolje. Nije mi jasno da imate 20, 30, 40 godina i da vas apsolutno ništa ne zanima. Smatram da takve žene ne mogu baš da vas motivišu da nešto radite na sebi. Meni nije jasno da neko apsolutno nikakvu zanimaciju nema u životu, pored toliko besplatnih stvari koje čovek može da uradi, pored toliko stvari koje ima na YouTube-u. Znači, jednostavno, toliko stvari možete da uradite da sebi i ulepšate život i da postanete bolje. Sreće, ja stvarno imam prijateljice onako koje pokušavaju da urade nešto na sebi, to mi je skroz inspirativno i onda se međusobno podržavamo. Naprimjer, jedna je sad rešila da smrša i non stop ide u teretanu, bez obzira što ima jako mnogo obaveza, jednostavno je rešila to da uklopi. Druga je upisala engleski zato što želi da napreduje na poslu. Ja sam želela da počnem YouTube kanal, pa sada se trudim oko toga. Jednostavno, kad imate žene koje nešto rade na sebi, prvo što vas inspirišu, drugo što uglavnom su to pozitivne žene koje će da vas podrže u nečemu što radite i da kažemo da rastete zajedno. To je mnogo lepo i to je mnogo lepše nego neko ko vas putava u svim vašim namerama. Osobe koje ne umeju da čuvaju tajnu i koje mnogo ogovaraju, da kažemo neki alarm koji mi se uključi, to je kada drugarica priča mnogo intimne stvari koje zna o drugim ljudima, ili mnogo ogovara. Sada, moja pretpostavka je uvek ako tako priča o nekoj svojoj drugoj dobroj drugarici, to znači da vrlo verovatno tako isto priča o meni. Takvim osobama, da kažem, se ne poveravam dosta. Znači, ne obavezno da se ne družimo, ali jednostavno trudim se da neke bitne stvari ne pričam. Sljedeći tip, naravno, ljubomorne žene koje vam svakako nisu prijatelji. Naravno, da li je neko ljubomoran ili ne, ne možete baš isto da procenite sa 18 godina i sa 30, ali imaju onako neki mali znaci. Ako ste nešto kupili ili nešto dobili, ona se obavezno seti nečega što je i ona kupila, dobila, naravno skuplji i vredniji od tog vašeg.
Ako ste nešto postigli, ona vam onako vidite da je tu mala neka zavist, jednostavno ne raduje se vašoj sreći. Ljubomorne prijateljice vam stvarno ne trebaju, uglavnom su to dosta loši ljudi i od takvih osoba smatram da bi svi trebali da se sklonimo. Jer ima dovoljno ljubomornih ljudi koje nam nisu prijateljice, tako da nema potrebe i da ih sami da gajimo i negujemo. Prijateljice koje gledaju samo svoje prioritete, a vaše prioritete zanemaraju. Osoba koja apsolutno zna da radi na svojim ciljevima i odvaja vreme za to, ali zato recimo vi ako ste rešili da učite 10 dana za ispit, ona vas obavezno zove sutra da idete u grad. Rekli ste od sutra treniram svaki dan u 5, rekla sam to sebi, a ona vas baš sutra zove da idete u tržni centar, da jedete u McDonald'su. Svaki put kada vi nešto rešite da uradite, ona vas u svom slobodnom vremenu odvlači od tog vašeg cilja. A ona ako nešto radi za sebe, definitivno neće naći vremena, bez obzira da li vam je hitno ili nije hitno. Ukoliko imate neki svoj cilj, radite na njemu, nemojte da dozvolite da vas društvo svaki put odvlači od tog cilja. Pravi prijatelj treba da ispoštuje tu vašu odluku i da vas podrži u tom. Prijateljice koje mnogo flertuju. Ukoliko imate drugaricu koja svaki put kada izađe ode sa drugim muškarcem ili koja stalno flertuje ili koja non stop, znači se slobodno ponaša, verovatnoće je da će ljudi da vas poistovete sa njom i da će davati sebi za pravo da postupaju sa vama na neki malo neprimeren način. Nisu obavezno loše osobe, tako da možda nije loše da joj skrenete pažnju da to što radi nije dobro, ili eventualno da to vama smeta i da pokuša to da ne radi u vašem društvu. Takođe, ukoliko je osoba na sve to još loša, vrlo je verovatno da će da flertuje i sa vašim mužem i sa vašim dečkom, a to vam svakako onda nije prijatelj i ne treba vam u životu. Još jedan tip drugarica jesu, mislim da se to zove pasivno-agresivne osobe, njih često nažalost srećemo i u partnerskim odnosima i u porodici. To su osobe koje na svaku vašu ideju i na svaki vaš pokušaj da uradite nešto dobro, vas u startu sputavaju. U smislu, ti to ne možeš, ti si glupa, kako ćeš ti to, ma de ti to znaš, to je nemoguće. Znači, jednostavno vi onako dođete sa nekom super idejom. Oni u startu krenu da vas ubijaju u pojam kako vi to ne možete, kako vi to ne znate itd. Znači, ako imate takve prijateljice, slobodno ih odmah ispišite iz života. Naravno, sa porodicom je malo drugačije, ali možete možda da manje slušate, više da verujete u sebe, onako da kažem, samo negde te njihove kritike da pokušate da zanemarite, naravno ako su stvari koje su dobre za vas. Ne pričamo ako je nešto loše, pa onda neko vam kaže nemojte to da radite. Znači, pričamo o stvarima koje su dobre za vas. Ove stvari o kojima pričamo, onako mogu da budu neki mali signali da vam pomognu da prepoznate te stvari. I kažem, znači vrlo je bitno sa kakvim se osobama okružite, bitno je da nemate loše ljude oko sebe, bitno je da nemate ljubomorne ljude oko sebe i da pokušate, čak i ako je neko bolji od vas, bolje da se družite sa boljim osobama jer će vas oni gurati napred, zato što će vas oni motivisati da radite nešto na sebi. Znači nemojte da upadnete u onu klopku da se družite sa lošim ljudima zato da bi se vi osjećali bolje. Pokušajte naravno i da vidite da li ste u kojoj ste, da kažemo, vi kategoriji. Gledajte, znači, da li ste, ukoliko ste mnogo negativni, pokušajte to malo da ispravite da biste bili prijatniji ljudima, pokušajte da budete neko koji ima razumevanja za tuđe potrebe. Nadam se da je ovaj video pomogao, nadam se da ćemo svi onako da budemo malo bolji, da se zaštitimo od loših ljudi, sa druge strane da mi postanemo bolji prijatelji.